U omladinskom klubu Skladište na neformalnim okupljanjima kluba putnika razmenjuju se priče i fotografije, recepti i prospekti, linkovi, kontakti, savjeti i sve korisne i zabavne informacije vezane za nepredvidivi svet putovanja. Održavaju se degustacije i prezentacije pojedinih zemalja i egzotičnih destinacija, razmenjuju se autostoperski i ostali vodiči, čuje se muzika inspirisana putovanjima, a imate priliku i da se informišete i naučite o kulturama koje vas zanimaju i privlače. Ovo je samo jedan isečak u vezi Fondacije Danilo Kiš, ali zaista ima mnogo toga. Sa mnom je Gordana Vukov-Ciganji, također iz Fondacije Danilo Kiš. Ćao i dobrodošli, srećan rođendan. Hvala. 12. Da, hvala vam što ste nas pozvali. Hvala tebe što ste se odazvala. Šta nam to pripremate lepog? Pa eto, kao što ste rekli, 25. maja 2005. godine osnovana je Fondacija Danilo Kiš, tadašnja u stvari Fokus Fondacija, koja je sada Fondacija Danilo Kiš. I evo već 12 godina trudimo se da prepoznamo mlade ljude, mlade kvalitetne ljude, da ih podržimo, da im damo podršku i ne samo mlade pojedince, nego i udružene grupe autora. I evo sad, sutra od 21.30 u Omladinskom klubu Skladište očekuje nas naša proslava, koncerti mladih bendova. Naime, prvo će se predstaviti predstavnici, to jest polaznici radionice Progovori jezikom tišine. To je radionica znakovnog jezika koju smo odradili u saradnji, drugi ciklus te radionice koju smo odradili u saradnji sa školskim centrom Dosite Obradović. I tu će oni pokazati šta su naučili u toku tog svog dvomesečnog rada. Naime, izvešće numeru Darka Rundeka Ruke, prevedeno na znakovni jezik. Nakon njih predstavit će se naši horisti, hor savremene muzike koji vodi Melanija Jakšić, inače profesorica solfeđa i muzičke kulture. Oni će imati svoje goste, band Ivy u kome učestvuju Ivana Kecman, Boglar Kaleva i Albert Bačlije. Nakon njih očekuje nas jazz sextet iz Principa. Oni su se inače, to su srednjoškolci iz muzičke škole koji su se okupili u vreme jazzik festivala i od tada nastupaju, a sad su u procesu snimanja svog autorskog albuma. Inače, u tom bendu nastupaju, moram da ih pročitam, pošto Nikola Spasojević, Matija Mitrović, Goran Biro, Mate Biro, Luka Malko i Pavle Zvekić. I nakon njih predstavit ćemo Dual Metal Band, to su dva rođena brata, Marko i Srđan Dulić, koji nastupaju i također imaju pregovorima da na leto već snime svoj prvi album. A posle muzike također ćete i predstaviti Ivanu Forgo i Olivera Živkovića, je li tako? Oni će biti pre, da, to je naš stalni program. Mogu slobodno da tvrdim najposećeniji klub putnika, ovoga puta Ivana Forgo i Oliver Živković će predstaviti raj na Andamanskim i Nikobarskim ostrovima. Ulaz je besplatan i za sve one koji su zainteresovani mogu da čuju kako je to tamo. Mislim, ni oni sami nisu znali gde se to nalazi. To ste ti htjeli pitati, gde se to nalazi. Da, pa nisam ni ja znala, nego sam izgooglala. Nalazi se u Južnom Bengalskom zalivu, tamo negde kod Tajlanda. Ni oni nisu znali za to, nego su otišli na Šri Lanku, pa su tamo nekoga sreli koji im je rekao da moraju kad su već ovde da dođu na ta ostrva, a onda su otkrili da je to u stvari mesto gde koje gledamo na filmovima, gde žive baš domoroci i ljudi koji su udaljeni od ove naše, tako poznate civilizacije. A što se subote tiče, imate ovde i što se ciklusa mentalnog zdravlja tiče, ili tako? Da, imamo vikend mentalnog zdravlja, psihološke radionice, prijave su u toku, mada verovatno su već popunjene, ali čisto eto da pomenemo, u subotu imamo radionicu od 15 časova koju vode samo momene, gde završavam ja i počinješ ti. To vode gošće specijalne iz Kule i Bačke Topole, Eržebet Blaško i Jelena Jerković. A u nedelju imamo dve radionice, znači ta radionica je od 17 do 20 i u nedelju imamo od 15 do 17 neka sutraću, dakle radionica koja se bavi odlaganjem obaveza. Vode Boris Telečki i Nada Vereš, a od 18 do 20 žena u porodici i njena moć ili njena nemoć, zavisi od tumačenja. Jelena Janjić vodi tu radionicu. Prijave mogu da sve pronađu na našem sajtu danilokis.rs
i da se informišu. Evo još jedna informacija, poštovani gledalci, što se tiče same fondacije. Uz podršku fondacije Danilo Kiš u okviru ciklusa kulture sveta u skladištu, posetioci kluba putnika mogu i da pozovu i odaberu gostujuće predavače, kao i da predlože zemlje koje bi voleli bolje da upoznaju. Goco, reci mi, evo ovo poslednje rečenice, da predlože zemlje koje bi voleli bolje da upoznaju. Ja hoću da sad upoznam Japan, da li postoji neko ko je bio u Japanu i koga ćete vi da dovedete i da priča o Japanu, ili kako to funkcioniše? Pa naravno da smo uvek otvoreni za predlog i sugestije. Japan je konkretno bio, imali smo saradnju sa japanskom ambasadom, ali da, svakako da. Znači, slušamo predloge. Recimo, tako su nam predložili da bi voleli da čuju mlade, ljude koji su napisali knjigu Bantustan i putovali po Africi, i mi smo ih onda kontaktirali i organizovali promociju te knjige. Tako da uvek smo otvoreni, ne samo u klubu putnika, nego inače za sve naše programe imamo i u skladišti svoju ideju, ne samo vezano za putovanja, nego za bilo kakve ideje vezane za kulturu i umetnost, kulturu u najširem smislu te reči. Ajmo još jednom da ponovimo sutra. Sutra od 21.30, Omladinski klub Skladište, koncerti, dođite, besplatan je ulaz i pogledajte, poslušajte ono šta se krije u našem gradu. Goco, puno ti hvala. Hvala.